Interesovanje za ovu obuku, za profesionalne upravnike zgrada je veliko, ali moram da napomenem da oni građani koji su se dvoumili ili ipak žele da se upišu na ovu obuku, imaju još vremena i mogu da se javi do utorka sledeće nedelje ovde u prostorijama Regionalne privredne komore Subotica. Jedino od tih uslova je potrebno da ima četvorogodišnju završenu srednju školu. Nakon obuka i polaganja ispita se dobija licenca i faktički možda započne sa radom.